gost i prvo mi je ne gost, nego on zna da ja prvo njega jako poštujem i jedan izuzetan čovjek od koga možete mnogo da naučite i kao čovjek i kao novinar, kako da radite, da se ponašate. Zatim samo dopisništvo RTS-a, mi imamo tamo divne kolege i divne ljude, a njega možete vidjeti na svakoj lokaciji. Da li je to na samom prelazu sa Kosovom i Metohijom, da li ćete ga vidjeti u Americi, da li će biti na Malti, da li će biti u Beogradu, nikada ne znate na kojoj destinaciji i odakle će dati izveštaj. Mnogo putuje, moram da kažem, mnogo ga vole i planinari, jer sa njima je i član tog planinarskog društva i voli da provodi vreme u prirodi. I nije ovo njegov prvi dokumentarni film, radio ih on više. Bitno je da je RTS to podržao, bitno je da on imao dobru volju i energiju i da je imao divnu ekipu i divne kolege. Vi ste videli i sam intervju koji je bio i u jutarnjem programu i na našoj televiziji u Beloj sali Kulturnog centra Kruševac koji je odrađen, a održana je projekcija dokumentarnog filma Dar pustinje Mohave u produkciji Radio Televizije Srbije. Autor projekta je Dragoslav Gogić, dopisnik RTS-a i moj današnji gost. I ja kad ja sam znala da će taj film biti, naravno, kad sam pitala pa daj odmah to, on kaže ne može, prvo RTS pa svi ostali. Dobar dan i dobro mi došao. Dobar dan, ovo je neka greška, ovo najava za James Bonda. Jel da? Vidi, ti znaš da ja stvarno veliko poštovanje imam i kad si ti u pitanju i Vesna i Gorana i nekako jako ste mi ono što kažu ka srcu. Nikada vas ne gledam kao kolege, već nekako kao stvarno svoje prijatelje i od samog početka uvek sam imala slobodu, pa čak i ako mi nešto nije jasno da pitam, da saznam, jer ste mnogo duže u ovom poslu nego ja i stvarno ste profesionalci svog zanata, tako da nisam ništa rekla pogrešno, Gogiću, nemoj tako da. A ja sad uzvratim pohvalama, komplimentima. Znam ja šta te, kako mišljenje vi imate o meni i ja znam koliko vi poštojete ono što ja radim i više puta sam dobila pozitivne komentare koje meni mnogo znače, ti to znaš. Dar pustinje Mohave, kako je došlo do ovog projekta, kako si se odlučio da otputuješ i da napraviš ovaj film, daj to mi ispričaj, to me interesuje, jer treba stvarno imati i hrabrosti i volje upustiti se u ovakvu pustolovinu. Ideja, 2009. godine sam ja prvi put bio u Americi sa profesorima sa Arhitektonskog fakultetu u Beogradu i Podgorici i tad smo radili sajam štampanog betona u Las Vegasu. Bili smo i u New Yorku, New Jerseyu, Phoenixu, Arizoni i meni je tad sinulo da bi ja mogao da se vratim ovde i da napravim priču o pustinji Mohave koja se prostire na teritoriji četiri države, Jute, Arizone, Nevade i Kalifornije. Dobro. To nije običan deo planete. 125.000 kvadratnih kilometara. Evo imamo da vidimo kako... Pusto je onako surovo, tokom snimanja, bio sam tamo 25 dana, temperatura nije dnevna padala ispod 42. pola, znači do 47. Međutim, tamo je suva klima, pa nije tako toplo ko što bi to bilo ovde da je. Dobro. Jer ovde je vlažnija klima, pa je malo drugačije. I tad je nastala ideja 2009. i ja sam, eto, to je tinjalo tako, pa sam ja umeđu vremenu išao tamo ovamo i onda... Pre godinu dana, tokom leta ja sam bio, snimio sam to što sam snimio tamo. Pustinja Mohave je iznedrila najlepše nacionalne parkove na svetu. Veliki kanjon je u pustinji Mohave, zatim Bryce kanjon, Zion, Vatrena dolina, deo doline smrti, gde je recimo 1930. izmjerna temperatura 57 stepeni. Veoma zanimljivo, tamo žive ljudi neki, tamo postoji flora, fauna, vegetacija. Ja sam to pokušao da istražim i ispakovao u tih nekih pola sata dokumentarnog filma koje sam snimio tamo.
Je li bilo straha, moram to da te pitam, u samim pripremama, da li će sve biti po planu, pod kontrolom, jer si bio spreman i na neke situacije koje će da se dese, možda da nisu planirane, a nikad ne možemo da znamo šta može da nas sačeka. Naravno, puno neplaniranih stvari, jer ja recimo kad krenem, ja već napišem neki okvirni scenario, dobra, šta bi radio, kako, međutim to se menja, adaptira u toku hoda. Pa umjesto recimo da ostane dva dana u Gran Canyonu, ostao sam tri, recimo kad sam išao u Utu, isto, umjesto dva dana, osam, četiri, zavisi koliko imam materijala, štofa za snimanje. Sve to bude u redu tamo, ako se dobro najavite, javite se rangerima. Meni je to bilo interesantno u Velikom kanjonu, da tamo sav prihod od ulaznica naplaćuju Indijanci, koji su zapravo tamo starosedoci. I tamo je, nema poreza, pa je drugačije malo za njih sve. Oni znači, su tu nama i sagovornici. Sretao sam razne ljude tamo, pogotovo je zanimljivo da dobar deo pustinje Mohave prolazi, kroz dobar deo pustinje Mohave prolazi put, ona je ruta 66 čuvena. Dobro. To je nekad bio put od autoput glavni od Chicaga do Los Angelesa, odnosno Santa Monike. Sada je to zaboravljeni deo puta, da kažem, američkog, jer je mreža autoputova nova nikla, naravno, ali nostalgično je, tamo idu bajkeri, romantičari, turisti i pored tog puta ima 365 gradova duhova koji su napušteni. I neki su turističke atrakcije. Ja sam dobar deo tih gradova prošao. Dobro. Oni koji idu kroz pustinju Mohave, naravno. Je li ti pomagao nekoga veću dok si se pripremao, kome da se javiš, jesam, kontakte? Ko ti je bio najznačajniji? Logistiku tamo sam imao u našim ljudima koji žive u Las Vegasu. Dobro. Meni je ishodišna tačka, ja sam bio smešten u Las Vegasu. Dobro. Las Vegas ima 2,5 miliona stanovnika, zapravo tri dela čine Las Vegas. Las Vegas Sever, Las Vegas Sam i Henderson. 15.000 Srba živi u tom gradu. I ja sam 2009. upoznao neke ljude koji su mi sad bili logistika. Recimo, Michael Mića Radenković, on je umro skoro, on je iz Počekovine, recimo. Dobro. Kod njega sam bio u Las Vegasu. Divan čovjek, istoričar, završio Kolumbijski univerzitet, znači živa enciklopedija. Tako da sam tu imao. Onda sam Đorđe Jerenić, on je iz Aranđelovca, iz jednog sela Venčac, on je profesor, doktor elektrotehnike. Svi su oni uspjeli tamo, oni radili su ozbiljne poslove ili rade. Profesori na fakultetima, biznismeni, tako da. Miće, recimo, on ima 9 kuća za izdavanje samo. Kroz život je to stekao. Da, stekao. Ja sam vremeno kupio, recimo, neku zemlju kod Los Angelesa, koja je kasnije postao hotelski kompleks, on je to prodao, tako. Mada su i naši Srbi gradili Las Vegas. 905. Sava Paripović, Srbi naš, je kupio tu zemlju, jedan od osnivača Las Vegasa. Kasnije je prodao tu zemlju i stekao ogromno bogatstvo i pomagao svim oni koji su dolazili u te kraje, u Nevadu, u Arizonu. Kakvi su ljudi, ne naši, nego kakvi su ljudi generalno u tom delu Amerike i kako su te prihvatili da dolaziš kao predstavnik iz Srbije i da li znaju gde je Srbija? To moram, jer neki, sigurno si neki pitao. Znaju, neki ne. Recimo, ovaj vodič koji nam je bio u Velikom kanjonu, on ne zna gde je Srbija. Ja sam mislio da ajde ne zna gde je Srbija, pa onda pitam za Grčku, za Italiju. Ne Dobre. Zna on. On ono što radi, on to perfektno radi. O Gran Kanjonu sve zna, o Velikom kanjonu. Ali ne znam uopšte. Zna da Evropa je negde tamo, preko neke velike Dobre. Bare, velike vode, ali nema ništa nešto detaljnije ne zna. A ono što radi, to zna perfektno. Neki znaju, neki ne znaju, to je tako. A smatraš možda da je to greška s obzirom da mi se trudimo i kao naroda i učimo našu decu da generalno upoznaju svaku zemlju, svaku istoriju, da poznaju mnogo gradova iz pojedinih država, a opet eto kao što kažeš, dođeš, pitaš, on nema pojma ni ko je, gde je Grčka, kamo li ide Srbija. Italija ne zna da je. Eto, Italija. Da, tako. Recimo, to je recimo učinilo, mislim, baš tako malo, što malo znaš civilizacija, jeste, Grčka civilizacija. Pa mi imamo tu širinu, a mislim da oni nemaju toliko, oni se usko specializuju ono što radi. A mi imamo i širinu tu, neku opštu kulturu.
Tako da, meni je to drago što mi znamo puno toga. Evo, sad gledam po ovim našim kvizima, ono, mi znamo sve zastave, jeste, grbove, pa jeste. Ne znam. Pa čak i ako ne znam, mi kažemo, Bože, da, kako da. Je glup, vidi, ne zna, ne ja volim čak te pap kvizove ovde po minu, tako da... Dobro. E sad i ovo, moram da te pitam, reci mi kad si sleteo i kad si stigao i kad si video Las Vegas, ja kažem, verovatno svi imamo želju da vidimo Las Vegas, ovaj, to nam je možda neka tačka koju neko će nekad doživeti i otputovati, neko neće nikada. Jel možeš da kažeš da je možda taj deo Amerike da se ne vraćamo ovaj, na neke veće gradove možda koje gledamo i kroz filmove i kroz serije, da je to možda najlepši deo Amerike ili ćeš mi reći ne, postoji još mnogo lepših delova, ovo je samo jedna tačkica ovaj, u moru lepih stanica? Sve su tamo države različite, ti gradovi, recimo potpuna je razlika između Njujorka i ove druge obale i recimo ovamo Los Angelesa i zapadne obale. Njujork je recimo najevropski grad, ja sam onako malo sa, kad sam krenuo, rekao, idemo, velike su to zgrade, ništa posla ne mora se vidi, međutim, Njujork je ozbiljna čaša velika, ja sam recimo oduševljen najviše Njujorku u Americi, ako već pričamo. A Las Vegas, sam Las Vegas, je nekako prenaglašen, sve onako, kao na filmu. Jesi snimio da živi 24 sata? Da, ja sam recimo prvi put kad sam bio u Vegasu, sletao je noću i stvarno svetli kao, kako mi kažemo, kao Las Vegas. Da. To je neka vrsta kiča, moram reći, koji kako ste tamo neko vreme počne da vam se dopada. Oni su napravili repliku svega mogućeg u svetu što ima. I od Eiffelove kule. Recimo, Hotel Venecija u Las Vegasu ima 4055 soba. Na šestom spratu ide kanal onaj. Potpuno isti raspored do Trga Svetog Marka. Potpuno isti raspored prodavnica kako je stvarno u Veneciji na Trgu Svetog Marka. Kapelice gde su za venčanje, gondole idu, pevali u italijanske pesme. Nebo je veštačko, sve su napravili kao pravo. Eto je. Hotel Pariz, recimo onda Rio, pa ne znam. E, što je tamo dobro i zanimljivo, na stripu, to je taj deo koji živi ono, 24 sata, svako večer neki koncert. Recimo tamo je normalno da Celine Dion nastupa svako večer, ili Ricky Martin, ili ne znam, ovaj, Cirkus Sunca, ima dve predstave tokom večeri. Tako da vi to ne možete nigde da vidite drugde. Imao sam prilike da budem, išao sam u taj cirkus, to je fenomenal. Uživo je to doživlje. Jedan od onako, baš ono fascinantnih stvari. Ti si ovaj dobar predstavnik za sve mlade ljude, zašto da upišu žurnalistiku ove ili političke nauke pa da se bave ovim poslom i zašto da postanu novinari, jer ti si doživeo i radiš baš onaj lep novinarski ovaj deo gde si i reporter i izveštač i novinar i ne može to svako. Znači, nekako ovaj treba da budeš i rođen sa time, a moraš da pokažeš i kvalitet da bi ti bilo dostupno. Ali ne može to odmah. Isto, ja sam prošao one faze, bio sam volonter, pa honorarac. Ne. Mora da postoji neka geneza. Da se to polako peče. Da se zanat, i to je i zanat dobrim delom. Jeste. Jest. Pa možda 90-80% zanat. Ništa škola. Ne, nije škola. Ništa. Ne, u redu, ali ako nemaš tu životnu školu... I žicu malo, školu, i malo da, žicu. Da, žicu, da. Jest, to je za ovaj posao mora... I mnogo rada. Jeste. Mnogo rada koji u svakom poslu. Jeste. Baš mnogo. Kaži mi samo da li hoćeš da napraviš možda još neki onako dokumentarni film da prikažeš te hotele, evo sad što si mi to ispričao, eto ja to na primjer nisam znala. Pa samo izvini, od 10 najvećih hotela na svetu, 6 je u Vegasu. 6, eto. Da jednu dobru priču napraviš o tom nekom smeštaju ovaj, kada odemo da posetimo, eto, i ako hoćemo da odemo da posetimo i pustinju Mohave, da odemo do Los Angelesa, da odemo do Chicaga i do bilo gde, da sve to sklopiš nekako u jednu emisiju, jer verujem da imaš mnogo, mnogo materijala, ne samo ovaj film od 30 minuta, već da možeš da napraviš još dva filma, razgovor sa ljudima, njihove životne priče,
Mislim da nam duguješ još bar dva filma od po 30 minuta, jer kao što si rekao da je taj gospodin živa enciklopedija, tebe bi stvarno trebali da stave kao jednog velikog predavača, ne samo na fakultetu, već i predavanje ovako i studentima i školarcima da održiš, jer retki su novinari kao što si ti. Da pređemo na ti, i kad si me zvala ovde, bilo je reči da pričamo o poslu, o snimanju, a ne da se ovako hvalimo. Ne, ali ja to moram da kažem. Ne mogu da to ne napomenem. Hvala. Naši Kruševljani i gledaoci Racinskog okruga znaju generalno ko je Dragoslav Gogić, ali ajde malo za Toplički, Raški i Šumadijski okrug, jer tu je naša najveća gledanost da i njima čisto... Evo da govorim još jedan film. Dva je mnogo, jedan. Moja neka filozofija je da kako se sada brzo živi. Ja sam to zato skockao sve u pola sata. Da ljudima prikažem to u pola sata. Nemaju ljudi vremena da, pogotovo u eri ovih mobilnih telefona, društvenih mreža, nemaju vremena da recimo izgledaju dva sata da gledaju dokumentarni film. Ne, ne. Ja imam štofa za pet nastavaka po pola sata. Ajde još jedan. Evo da govorim. Neću više da te zadržavam. Mnogo ti hvala što si nam dao mogućnost da možemo da pogledamo nešto drugačije nego što možemo videti na svim tim kanalima koji nam prikazuju i razne zemlje i svetska čuda. I mnogo ti hvala što imaš želju da ovakve stvari radiš i da ih ostaviš negde generacijama, da ih imaju i možda da uče ove generacije kroz te filmove. Mi smo tu uvek za tebe, to ti znaš šta god da radiš. Ja ti želim eto, bar u sledećoj godini dva dobra putovanja, za ovu godinu ti dosta. Sad malo budi fokusiran na Srbiju, a u sledeću ne bude dva dobra putovanja, jedan film, koji si sada meni obećao, i naravno da propratimo i te kadrove koje ćeš zabeležiti, a ja ću dalje da učim od tebe. Mnogo ti hvala. Hvala. Dragi moji, ako niste pogledali, niste stigli, dođete do Bele sale Kulturnog centra na YouTube-u, obavezno potražite Dar pustinje Mohave. Vi ste videli samo jedan deo dok smo ja i Dragoslav pričali, i uživajte u onome što je moj kolega uradio. A evo, čuli ste, bit će tu još jedan film, može biti i u sledećoj godini, a ja očekujem mnogo što još što će doći do nas, a što će nam Dragoslav Gogić prirediti. Idemo na malu pauzu, brzo se vraćamo.